있거든요. Sve je bilo u redu, sam početak je protekao sve kako treba. Da, na broj birača upisanih za parlamentarne izbore 583, a na lokalnom ima 577. I sada je trenutno koliko sati, može li neko da mi kaže? 10:25. Koliko je do sada došlo? Do sada su 41 glasač izašli. Thank you.